Malo glasnije da se derete. Nisam vas dobro čuo. Možemo mi još jednom. A jel ste bili dobri cele godine? Da. Sigurno? Da. A jel ste učili neku pesmu? Da. A mogu ja da čujem? Ajde mi da pesmu. Noge me bole. Od puta, od puta. Svuda pomalo. Mnogo djece sam ubišao do sad. A vi ste sad najbolji bili. Poklone? Da! A, morate još jednu pesmu da mi otpevate. Kako ćemo o Jelci, ovo što smo učili? Da! Ajde. Još nešto da pitate? Da. Ja imam mnogo godina. 92.
Zato što ja ne znam šta su makaze, šta je mašinica, ja to nemam. Vi ste svi lepi. Ču vas. Ti sam ružan. E, za tebe nema poklon. Ti si lep. Onda za vas ima poklon, samo za njega nema. Kako se ti zoveš? A ja sam ne i dalje uvijek. Mjelita sam se, ja ružem. I nemoj da budeš da mrazi čupate za kosu. Pa lep sam sad. Ja. A kaže, ja sam se na uvijek, tako znam. A vi tamo? Jel vi imate nešto me pitati? Ja sam da. Ja se zove Kristijan. Ne, nisi mali. Ti se zove Stefan. Ja se zove Jovan. Ja se zove Papu? Pa, možda ima, ali ne znam gdje. Molim? Što ti plaćeš? Dođi ti kod mene. Dođi. Ajde kod Deda Mraza u krilo. A što ti plaćeš? A? Zašto? Zadobiješ poklon. Pa? Ne hoće mama. Hoću mamu. Jeli, hoće se dobiješ poklon? Šta? Dođi po mene, ti ja sjedi. Evo, ona je najbolja, ona sedi kod mene. Jel imate sad nešto drugaricu da pitate? Da. Ajde, pitajte. Divno iznenađenje za početak nedelje.